ja slađe blistaš večeras. Tako je, draga moja, blistam. Evo, u Goldu sam stigla ovde na Dedinje i po mom raspoloženju se vidi da sam baš lepo raspoložena. A ko je zadužen za to tvoje lepo raspoloženje, da nije bebica? Pa nije, ne znam, baš smo srušili portale tom vešću, ali ja i bebica se družimo, jako smo nekako kao i u zadruzi, šest, prosto, najbolji smo drugari, bukvalno smo krenuli tamo gde smo stali. Tako da jedno vreme nismo bili u kontaktu, ali zbog njegove bolesne veze, sada hvala Bogu to je završeno, tako da ja i bebica se bukvalno svaki dan čujemo, družimo i baš me malo predopratio do Dedinja ovde. Da, ali ti si izjavila da je tvoj dečko ljubomoran na bebica, zašto bi bio ljubomoran ako nema povoda? Pa, moj dečko trenutno je malo... Jel imaš dečko uopšte i dalje? Da, imam dečka, naravno, moj dečko nije ljubomoran inače, zato što je svestan svog izgleda, svestan je sebe, ali prosto je, jako je moćan muškarac, ali prosto takvi naslovi u novinama se nikome ne bi dopali, tako da nije se dopali ni njemu i onda je on mene tako malo pozvao, malo smo imali tu neku malu raspravicu, ali trenutno je sve sada okej i nadam se da će biti. Rekla si da ti je dečko moćan muškarac, čime se bavi? Pa, žestok muškarac. Moraš nam pojasniti. Pa dobro, bavi se, ima svoje firme, kako bih rekla. Eto, jedan jako uticaj muškarac. A jel ti on kupio taj Rolex oko vrata? Janjuš je polemizio da li košta 1500 dinara ili opet nekoliko hiljada evra? Pa znaš kako, ogrlica je jako lepa i jako mi se dopala. Prosto ja stvarno ne razmišljam što se tiče tih stvari. To sam pokazala i u zadruzi. Da ja mogu bukvalno da iznesem sve, da li je nešto povoljno, jako, da li je nešto skupo, o ciframa ne pričam, ali prosto došlo je do momenta kada sam u zadruzi morala da pričam o mom satu, o mom Rolexu. Prosto sam neko ko je kupio Rolex, to je već završena priča, ali se eto od mog novog dečka sam dobila bundu od Nerca i nadam se dijamantu, pošto još uvijek nemam dijamant na ruci. Da li si ti to spremna za neki veći korak sa njim? Koliko mu godina on? On je, evo upravo mi piše, on je pa 87. godište, tako da je njemu vreme da se smiri i ja mislim da pored mene može da se smiri. Tako da pričamo, naravno, ja naravno potenciram na tome, pošto mislim da sam ja više zaljubljena, ali bože moj, pošto uvek se desi takve stvari da se ja prva jako zaljubim, ali posle naravno opčinim muškarca, tako da ono na kraju mene ne da nikome, tako da... Ali nije se baš tako pokazalo, kako si pričala u zadruzi, zaljubila si se prvo u Zolu, a opet kada ste izašli, on nije želeo ništa ozbiljno, kako nisu te tvoje čini uspele na njemu? To je neistina, to je neistina, on što je to lupetao, ja sam dosta štitila njega, on je dosta to lupetao što se tiče javnosti, svaki put u to narod pita u emisiji, on je glumeo kako je on hladan, kako je on ovakav, kako je onakav, prosto takve stvari nije pokazivao javno, gde sam ja opet javno takve stvari pokazivala. Ja sam taj odnos okončala zato što mu se zadnji put na telefon nisam javila, prosto ja i on smo dva sveta i ne bih više potencirala tu priču. Zola je mnogo dobar dečko, ali sa devojkom ne poput mene, nego nekom sličnom njemu. A šta njemu to fali? Pa rekla sam, jako dobar dečko, zanimljiv, ali napolju je... potpuno različite živote živimo. Ne može financijski da ti isprati, je li to u pitanju? Pa nisam to zaista rekla, on stvarno jako dobro zarađuje u realitiju, financijski može da me isprati, ali prosto rekla sam da, kada sam rekla da smo drugačiji, mislim na, prosto ja sam sportski tip, on nije, i tako neke stvari, ne želim prosto da budem muškarac u vezi, tako da sa njim sam trebala možda da budem, ja to stvarno neću, ne želim, ne moram, trenutno s mojim dečkom uživam, treniramo zajedno, šetamo, volimo se. A šta se dešava sa Sultanom? Je li to taj dečko ili je to opet neki drugi dečko? Pa eto, neka to ostane tajna. Možda je upravo to Sultan o ovom dečku. Jel? A dok si učestvovala u zadruzi, tvoja mama izjavila da nikada u životu nije čula za Sultana. Kako ti to komentarišeš? Ne, moja mama i tekako čula za Sultana, ali su nju novinari pitali, hteli da je namame, vi novinari, hteli su da namame moju mamu koja je neiskusna, da pita ko je to Sultan i njegovo ime i prezime, gde je moja mama rekla da ako je svađa rekla da se zove Sultan, onda se zove Sultan. Tako da moja mama apsolutno i moj otac
što ste imali prilike da snimite i da vidite kada je iz dola upoznao mog tatu. Prosto moji roditelji su upućeni u moj život, ja sam njima najvažnija, najbitnija, tako da pošto su oni upućeni u moj život, znaju sve o meni, kao i sada trenutku vezu koju imam. Sa kim se trenutno družiš posle izlaska iz realitija? Pa naravno, a da to nije Maja, da. To već znamo, vidimo na Instagramu. Pa moram da priznam da nemam drugove iz realitija i drugarice. U korektnim odnosima sam ostala sa Brandonom, sa Anom Ćurčić. Kad smo kod Ane Ćurčić, kako komentarišeš njeno polivanje voditeljke? Mislim, to je izazvalo stvarno veliki odjek u javnosti, tako ponašanje skoro nismo videli, pa nas zanima kako ti kao njena reality drugarica, ako mogu tako da te nazovem, to komentarišeš. Možeš naravno da me nazoveš reality drugaricom, a inače drugaricom i prijateljicom. Janu jako volim, ona je za mene stvarno jedno posebno stvorenje. Jako mi je drago što je srećna u vezi sa njenim izabranikom. Sada što se tiče te situacije, ja sam je pozvala odmah sutradan i ona je rekla da je sve u redu. Ja iskreno nisam očekivala tu reakciju. Mislim da nije polila voditeljku, nije želela da poli Anu stvarno, nego je se desilo da je slučajno htjela, samo ishitreno je reagovala i htjela je da prospe sok onako pored nje, ali eto, desilo se da je polila Anu, izvinula je se Ani, ali eto, mama medijska pompa i sve to kada se to izdešavalo, naravno drvnje i kamenje na Anu, tako da što se tiče te cele situacije, mislim da Ana Ćurčić nije imala takvu nameru, jer Ana nije taj tip da ona pravi skandale. Ali kako možeš da nemaš takvu nameru ako ti znaš ko sedi pored tebe, nebitno da li je to realiti učesnik ili voditeljka, ti svesno uzimaš čašu i govoriš da si prosila sok kako ne bi slomila čašu, a boriš se protiv nasilja, zar nije to neki vid nasilja? Pa jest, pa eto, mogu slovo da se složim sa tobom, sad da kažem vid nasilja, ne vid nasilja, ali ta ishitrena reakcija gde Anči stvarno kada, ona je inače mirna i staložena žena i stabilna žena, ali prosto ne znam iz kog momenta i zbog čega je tako reagovala, mi svi imamo tu neku žutu minutu, ja baš mislim da je po tome se to izdešavalo, šta se desilo, ali prosto mi je jako krivo zbog toga i vidjela sam da su komentari jako negativni, pozvala sam je, ispričala mi je šta se desilo, da i ona sama ne zna zbog čega je to uradila. Tako da, generalno, ne bih ja sad nešto, da ne bude sad ti je braniš kao što si branila u realitiju, naravno da ću stati uz Anu Ćurčić svakog trenutka, to je moja drugarica, ali prosto i ona sama zna da to nije bilo lepo što je uradila pred voditeljom. Važi sleđa, hvala ti. Također, ljubi.